U toku Igre istine došlo je do rata između Lepog Miće i Filipa Cara, zbog toga što se pevač nije složio sa Viktorijom Mitrović da je car najbolji čovek. Može li neko da kaže da si loš otac? Pitao je car. Ja smatram da sam ja idealan otac, dokazan otac. Moja ćerka je doktor nauka, rekao je Mića. A da si loš suprug, ovde pričaju da 10 godina sa ženom nisi proveo, dodao je Filip. To može moja žena da kaže, a o tebi tvoja devojka kaže da si nasilnik, siledžija, istakao je Mića. Dovedi ženu da čujemo šta priča o tebi. Ovde devojke koje nazivaš sestrama tebi pričaju da si pedofil. Ti ih najstrašnije psuješ, govorio je car. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.